Pozdrav, studiram u Americi i sve što je gospodin Jurljub rekao za ovu državu je istina. Imam još malo, čim završim, bežim odavde. Hteo sam pitati gospodina Miroljuba zašto Sotona nastavlja i insistira na borbi protiv Boga ako se zna ko će na kraju pobediti. Hvala puno unapred na odgovoru. Pa to je kao da pitaš zašto ljudi puše cigare kad znaju da će da obole od raka pluća ili... Zašto ljudi idu da mrkaju prostitutke i nemoralne žene kad znaju da će dobiju polnu bolest? Zašto? Ima ona anegdota, ona basna. Kaže, došla škorpija do bare. I sad škorpija ne može da pređe na drugu stranu bare. I kaže, i sad tu u bari žaba pliva. I kaže škorpija žabi, ej žaba, ajme prebaci na drugu obalu. Kaže, neću te prebaci, kaže, ima da me ubodeš sa ovim tvojim kleštima, ima da umrem. Pošto škorpija je opasna. Neću, kaže, ozbiljno, stvarno neću te, ma kaže, ne dolazi, o, molim te, imam važan posao tamo preko puta, ne znam šta je bio, Exit festival, ne znam šta je bila, višla škorpija, ili da kao Liga šampiona, futbal, kao moram da idem tamo, ovo, ono, kao molim te, neću, našo, i glupa žaba pristane. I dođe do obale i škorpija iskoči na leđa i žaba pliva i kad je došla do obale, ove druge obale gde škorpija treba da izađe, škorpija je ubode i iskoči. Znači, škorpija je ubode i iskoči. I sad žaba ono umire, ono, ropac. I ono umire i krklja i kao, pa zašto si me ugrizla da umrem? Kad si obećala? A škorpija kaže, nisam mogla protiv svoje prirode. To je jače od mene. E tako Sotona. Tako ovaj pušač. To je jače od njega. Ovaj mrkač. On mora gleda pornografiju. U stvari on ne mrka, on se samo zadovoljava. U stvari samo zadovoljavanje je manje zlo nego kad se družiš sa dronfuljama. Ovo je samo zadovoljavanje, samo te kidaju demoni. Ovde te kidaju demoni i dobiješ polnu bolest. Znači dva u jedan. Ovde te samo kidaju demoni, samo. Mislim, poludiš i ovde i ovde. I ovde i ovde ideš ka samoubistvu. Tako da, to je jače od njega. Ne mogu, Miroljub, ja ne mogu da se skinem s pornografije, ne mogu da se skinem s cigara, ne mogu alkohol da ostaje, moram da pušim travu, ono, očimo na pola koplja, ovako, razumeš. Pa marihuana je dobra, Miroljub, ovo ne možda gleda, ovo daš očimo, ovo daš. Tako i Sotona. On, a to je jače od njegove prirode, on je prešao jednu crtu, kada više ne može da se vrati. I to je njegova priroda da bude destruktivan. Ne možeš ti njemu džabiti i njemu pričaš. To je isto kao kad ti, onim satanistima, ne možeš ti njima ništa da objasniš. Što kaže Isus, njima mogu mrtvi da ustaju, oni neće verovati. On, brate, je zaglibio i radi destrukciju, uništava sebe i druge, i tu nema. Nema tu, ne može on da se opameti. Razumski on shvata da je to destrukcija, ali njegova priroda je toliko iskvarena da on ne može sobom da kontroliše. Zato u Bibliji kaže, već je gospodar od svoga srca, nego onaj koji osvoji grad. Znači, već je onaj koji sebe je u stanju da kontroliše. Satanista ne može sebe da kontroliše. Taj buzdovan, razumeš, koji je navučen na ovo, na ovo, na ovo, na ovo, razumeš. To je jače od njega.